Čau svima i dobrodošli nazad u moj video sa novim videom. Danas ću vam snimati Q&A video kako biste više znali o meni i mogu odmah da krenem. Prvo pitanje jeste kako se zoveš. Zovem se Julijana. Odakle si? Iz Srbije. Kada ti je rođendan? Rođendan mi je sutra, 25.10. Koliko puniš godina? 15. Koje godine si rođena? 2002. Koliko si visoka? Mislim da sam visoka 160 i pa 161. Koje su ti boje oči i kosa? Kosa mi je smeđa, a boje su mi plave, tamno plave sa... omiljena boja jeste plava, sad ali je svetlo tamna, to je meni stvarno svejedno, samo plava. Zašto si odlučila pokrenuti kanal nakon 2 godine? To jest, ja sam napravila YouTube kanal, ali 2 godine nisam snimala i nisam znala šta da radim. Bila sam pod stresom, bojala sam se da neću skupiti lajkova i subova. Dobro, znam da ne ide to tako lako, ali imam sad 19 lajkova i 21 subova, hvala vam na tome, stvarno nisam, ali stvarno nisam toliko tako brzo puno subova očekivala. I zašto? Zato što želim da se više smejem sa drugovima, da se više zezamo, provodimo vremena zajedno, iako to već radimo, ali da se uglavnom zabavljamo. Šminkaš li se? Ako da, šta stavljaš? Da, šminkam se uglavnom olovku za obrve, maskaru, olovku za oči i ne stavljam baš ruževe. Ili stavljam, ali ne pretamne, sjajlo u boji i labela. Omiljeni glumac mi je Dwayne Johnson. Omiljeni film, ovako, krenut ću omiljeni film od Dwayne Johnsona, jeste San Andreas, znači film je penal. Zatim, također od Dwayne Johnsona, Pune ruke posla, ne znam sad kako se tačno zove taj film. Ali uglavnom tamo gde mala devačica došla kod njega i rekla mu je da mu je Dwayne Johnson tata. I Dwayne Johnson u tom filmu igra američki fudbal. Koje je tvoje omiljeno godišnje doba? Omiljeno godišnje doba mi je naravno leto i zima. Šta najviše voliš da radiš u svoje slobodno vreme? U svoje slobodno vreme najviše volim da crtam ili da provodim vreme na kompjuteru ili telefonu naravno. Također volim da idem napolje, da se zezamo, da idem u McDonald's ili neki kafić ili bilo gdje, da se družim sa drugovima. Iako naravno imamo puno slobodnog vremena da idem u Srbiju. Kad sam imala 11 godina, doselili smo se u Beč jer mi je tata našao ovdje posao, tako da ovdje idem u školu. Zatim, sljedeće pitanje jeste da li imaš brata ili sestru? Ako ne, da li bi voljela? Ne, nemam i voljela bi da imam starijeg brata, ali ne tipa godinu, dve, već 3, 4, 5 godina. To jest 4-5 godina. Da li treniraš nešto? Ne, ali planiram da treniram, da se upišem na plivanje ili u neku plesnu školu, ja stvarno volim da plešem. Također želim da treniram vaterpolo ili odbojku. Koji fon imaš? Samsung Galaxy A5 2016. Koju poznatu ličnost bi željela da intervjuišeš? Definitivno bi voljela da intervjuišem Dwayne Johnsona. Da li pišeš pesme ili romane? Pesme više ne pišem, ali zato pišem neke priče i romane. Bez koje stvari ne bi mogla izdržati 3 dana? Bez roditelja i bez telefona. Pošto mi često imamo neke ekskurzije na dugo vremena, tako da... Da. Misliš li da imaš prijatelje koji su zaista uvek prisutni kada trebaju? Ne, ne mislim, već znam. I vrlo sam zahvalan tim prijateljima. Ja bi tim prijateljima bukvalno dala život i riskirala život za njih.
Koji predmet u školi voliš najviše, a koji najmanje? Najviše volim biologiju, fizičko i muzičko. A koji najmanje, to je s kojim mrezim, jeste kemija, istorija, geografija i fizika, znači ta četiri idu mi na živce. Koje države i gradova bi voljela posjetiti? Voljela bi da posjetim ostrvo Malta. Voljela bi da idem u Italiju. zašto se smijem? Okay. Zatim voljela bi da idem u Los Angeles, da idem, da obiđem Hollywood. Zatim voljela bi da idem u Pariz. To mi je, znači, san da idem tamo. Pariz ljubavi. Zatim, šta ti daje inspiracije za pisanje postova? Nekad stvarno mi daju za pisanje postova inspiraciju pesme, priroda najviše i prijatelji. Instagram ili Facebook, definitivno Instagram. Da li si trenutno zaljubljena? Pa, ajde da kažem da i jesam i nisam, to jest onako. Ne osjećam se toliko zaljubljeno kao što sam se osjećala, ne znam, pre mjesec, dva. Da li sviraš neki instrument? Da, sviram gitaru, akustičnu. Šta te najviše nervira ili najviše mraziš? E sada, pošto sam ispisala skoro dve stranice, ja ću većinom samo da čitam. Kako video sad ne bi predugo trajao. Kada radim nokte i kada mi puknu. Sad ne tipa da puknu mi posle dan, dva, ali samo volim da mi izdrže i da izrastu, pa tek kad izrastu puknu, a ne kada nešto radim u školi ili kući i puknu mi ili se ogrebem ili bilo šta. Kada gledam neki film i zaspem. Ne volim da gledam film i zaspem. Većinu volim da ga gledam ako gledam sa prijateljima ili roditeljima, da ga odgledam do kraja. Mrvice u krevetu. Ne podnosim mrvice u krevetu, onda bi radije spavala na podu nego na krevetu. Kada neko bez razloga počne da se dere, ja tada gubim živce i onda se na kraju počnem svađati sa tom osobom, ali stvarno ne podnosim kada se neko bez razloga počne derati. Kada neko gricka nokte, ne podnosim kad vidim nekog da gricka nokte, zato što onda i ja moram svoje da grickam, a to... Fuj. Kada je neko ljubomoran. Dobro, ako je neko ljubomoran, stvarno ljubomoran za neke velike stvari, ali kada je neko ljubomoran bez razloga i to se stvarno vidi da je ljubomoran bez razloga, mene to onda stvarno nervira. Kada me neko laže, ja stvarno vidim kada me ljudi lažu i izbjegavaju. Dobro, izbjegavanje sad nije baš laganje, ali stvarno ljudi nemojte da lažete, ne samo da lažete mene, nemojte nikoga lagati. Radije da podnesete bol i osjećanja, istina zna da boli, zna većinom da boli, ali boli pa prođe, ljudi, to zapamtite i molim vas, nemojte nikad lagati, lagati nije lepo. Kada mi se 100 puta nešto ponavlja. Znam da ovo zvuči čudno, ali kad kažem evo sad ću, onda stvarno to uradim, ali malo kasnije. Ali ako mi se sad stvarno više puta to ponovi, onda mi se više ne da to raditi. Kada mi mama kaže šta da obučem, što se ne dešava često, hvala Bogu, ali stvarno ne podnosim kada mi govori šta da obučem. Tata misli da sam za njega još uvijek malo dete. To ne mogu da objasnim, ali tata stvarno misli da sam za njega još uvijek malo dete. Kada sam bolesna, kao sada, ali za neke stvari bolest je dobra, kao da ne idem u školu, ali meni je škola sad stvarno potrebna i stvarno ne želim da izbjegavam školu. Radije bi bolesna išla u školu nego ostala kući. Kada me neko bez razloga počne nervirati ili gurati ili samo udarati ili bilo šta, stvarno to ne podnosim.
i to me užasno nervira, kada moram da usisavam, usisavati, to ne podnosim. Kada sam preemotivna, na primjer u filmu, hvala Bogu da sam uopšte emotivna, ali nekada stvarno umem da preteram. Nekada samo odjednom počnem da plačem. Pre neki dan, ne znam da li je, ne, prošle nedelje u školi, ne znam zašto, ja sam samo odjednom počela da plačem i to jako. Hvala Bogu pa je bila velika pauza. Kada nešto ne razumem i onda još plus neko ne zna to da objasni. Kao što mi se danas desilo u školi, nešto nisam razumjela iz matematike i to mi učitelj nije znao objasniti. Ne znam kako je uopšte postao učitelj za to. Ili bilo šta da ne znam i onda mi još plus neko to ne zna objasniti. Kada parovi raskinu i ne ostanu prijatelji, smatram da to nije dobro. Neki to smatraju da treba, ja ne. Kada parovi i neko je zajedno i kada raskine, smatram da bi trebali ostati prijatelji, jer znam, ne bi ni ja želela, a ne bi sigurno ni vi ostali da tu osobu s kojom ste bili zajedno, koju ste najviše voleli, da je izgubite ili zaboravite ili sva sećanja izbrišete, uklonite iz srca vezi sa njom, tako da ljudi posle raskida ne morate biti najbolji prijatelji ako to ne želite, ali makar ostanite prijatelji. Kada neko pravi paniku ili paniku za neku sitnicu, ne razumem. Kada izlazim iz kuće i baterija mi je prazna, bukvalno 20%, ja kada imam 40% ili 30%, ja već šizim. Kada želim objaviti neku sliku na kojoj je neka osoba, a ta osoba ne želi da ja objavim tu sliku, ili ako sam ja tu sliku već objavila, mi kaže da je izbrišem, bukvalno ja tu osobu mogu da precrtam ili stavim smiley na nju ili bilo šta, ali stvarno ne volim kada, bukvalno to je moja slika, ne od te osobe, iako ja mislim da je ta slika super, iako sam lepo ispala na njoj i ja, zašto bi je obrisala, radije bi se, nije da bi se radije posvađala sa njom, samo mi ono, bukvalno mi može reći da joj prekrižim lice ili nešto uradim. Ja ću vas sad obavestiti, ja ću snimati još videa, naravno sad kad budemo išli za Srbiju za moj rođendan, snimat ću vam dosta videa. Pošto ja nisam odgovorila, možda nije da nisam odgovorila, nego nisam na sva pitanja koja sam mi postavili odgovorila i koja sam izvukla sa interneta, tako da očito komentar mi bacite još koje pitanje. Ja ću vam tokom videa ili vloga naravno vrlo rado odgovoriti ukoliko vas nešto interesuje. Lajkujte ovaj video, komentarišite da li vam se svidio i šta biste još voljeli da vam snimam. Uskoro će isto izaći video da vas obavestim ko me bolje poznaje sa moje dve BFF, tako da ćete ih upoznati. Šerujte ovaj video i nadam se da ćemo se uskoro videti. Ćao!